Pozdrav moji dragi i lijepi pratioci, ljubi vas vaša Nana. Evo javlja vam se, znači, ispod kupine. Ako ste čitali, Mojsiju se Bog, kaže, javio ispod kupine. Zna se zašto je se on javio ispod kupine. Kupina znači čuva pamćenje. Jako je dobra. Vidite kakve su moje kupine. I hoću da vam kažem, ovo lišće od kupine je jako ljekovito. Ne daj Bože, ko ima bolestan želudac i kome krvari želudac, on može da pije i za upaljena creva. Da vam odmah i kažem zašto je, jel? Evo vidite, ja sam samo jednu ubola lane, ona se prosto i lako zabada. Ova, sad ću vam onda kažem da ustanem. Vidite, ako se zabode ovaj vrh u zemlju, on se odmah primi. Meni je ovo otišla tamo, otišla ovamo. Znači, ovaj vrh kad padne u zemlju, samo ga malo nagrnete zemlje i vi imate pravu, znači, kupinu. Znači, samo ga možete i vi da ga pustite sada u zemlju, onda pusti svoje žilice i vi imate kogod hoćete kupine. Ja nemam mesta, ja sam ovo sve od jedne moje kupine razložila. Evo vidite i ovaj. Tamo ovaj se pruži, ovaj vamo. Znači, stigle su i kupine. Imam i dole da i berem isto, imam malo i za kuće. Ja zabodem gdje god mjesto imam. Hoću da vas sve pozdravim, da vam poželim zdravlje, sreću, napredak u životu. Svi koji me prate i koji me ne prate, isto voli vas vaša Nana. Nisam ja svima zanimljiva, ima kome jesam, imam kome nisam. Ne volim da me prati onaj ko me ne voli, ne volim da me prati, jel tako? Ljubi vas vaša Nana, pozdrav veliki. Tako, znači, korisno i lišće, i plodovi, i lako se razmnožava. Nema trnja, evo i sad za nekoliko dana će biti opet, vidite kako su lepe. Rodilo ko Evenka. Pozdrav.